Rekao na Recimo, švicu, jesam a? dobio. Ne znam šta ja radim. Jebem ti, osvojili ste 50 i čestitamo, pa nemoj mi ništa ni davat, tak što bez davat. Evo pitaj, Don, jesam dobio, eto radio s ček. Je. Vidi ga kako je pogodio jebote. Gle! Pa snimaj budalo, šta goriš gle. Vidio Don. Neozbiljno ono čiterčina je. Jesi vidio kako je onog pogodio i se svi dobio? Go! Ha? Deti snima njega još za lidera, moraju biti čvrsti dokaz. Snimi to. Ali njemu nije ništa kad ga pucaju, vidi. Lak CS ima. Ode. Vidi ovo. Ona sve pogađa. Go! Go! Šta je bilo? Šta je bilo? Šta je bilo? Sad će bananu dobiti. Molim! Opali se goli. Done, lovite bananu. Tebi će stopati za 2 minute, meni za 15 sati bok te boje. Pa molim te, aj molim te daj nešto. Vidi ovo! Vidi, nije mu ništa, nije mu ništa, u glavu! Kako je ovno? A? A to Nema, snima Pirić. i njega. Nema, Pirić je dobar. Pirić je dobar. Nemoj auto. Don imaš kakav cheat? Ja. Dobro. Don,